par nedelja na nekom sastanku smo razgovarali o tome šta bismo mogli da uradimo za Zemun. Onako grupno, samoinicijativno je da učinimo da bude lepše. I onda smo, Tanja, Vide i ja, osmislile da dođemo ovde na Hej i da počistimo, jer ima mnogo smeća na sve strane. I baš u ovom delu ovde gde su labudovi, tu je bilo mnogo smeća i mnogo stakla. I svašta, i tetrapa, ove kutije od mleka i tetrapa, i kutije od cigareta, ali najviše stakla. Našli smo danas i vodokotlić jedan. I mislim da je bilo desetak nekih džakova sa smećem. Delimo i bele balone, deci koje prolaze. Hoćemo da damo ličnim primjerom ljudima do znanja da treba da vodimo računa u svojoj okolini. Jer ako ne bacamo smeće, bit će čisto.